Ja, vidiš, imam prljave ruke. To lakata. Luj, ne možemo da likvidiramo tog momka dok ne ispitamo da li je upotrebljiv. U politici su sva sredstva uvek dobra, ako su efikasna. Mislite li da sam ja lepa? Čistota. To je ideja fakira i monaha. A ti? Jesi li ti ubijao? Misliš i ti da se može nevino vladati? Jel to misliš? Nisam upotrebljiv, Olga. Ja nisam upotrebljiv. Nisam upotrebljiv. Nisam upotrebljiv. Prljave ruke. Po tekstu Jean-Paul Sartre. U režiji Miloša Jagodića. Dobrodošli u pozorište, Bora Stanković.